nešto to pijem ili neću? Moći. Daj ruku. Evo ti. Kad te jednom ostavim kafano, kad ne mognem ni ljuto ni slano, kad ne mognem uzeti ni dati, to se više život neće zvati. Misliš na koncert neko drži? Pa kaže. Sepi se džeda pogledam. Pojačaj, pojačaj, i žene i piće, i ko nije mislio kume ostariće. Odšao sam na sprat. Pojačaj, pojačaj, i žene i piće, i ko nije mislio jednom ostariće. Pojačaj, pojačaj, i žene i piće, i ko nije mislio jednom ostariće. Dobra.